Ovo je taj prelaz Božurato, jedan od najfrekventnijih i koji od ponedjeljka neće raditi. Da li ću imati gostoprimstvo ili ne, sad ćemo da vidim. Dobar dan! Dobar dan, Ivana. Vi radite ovde? Jeste čuli informaciju? Kakvu informaciju? Da od ponedjeljka više nećete raditi ovde. Pa, neću ja da radim, idem u penziju. Vi idete u penziju? Jesu vas poslali u penziju silom ili ste stekli? Stekli sam uslovi. Pa, jeste imali nekog zamenika, još nekog koji radi ovde? Ima još troje. Hm? Još troje ima. Još troje? A ili oni idu u penziju ili će njih oterati? Pa, ne znam. Nisam ja zadužen da dajem informacije, imate šefovi. A ili znate da neće rampova više da radi od ponedjeljka? Pa nema ništa zvanično ovde kod nas. Ali ste čuli? Pa dobro. Kako zamišljate to? Vi u kolima, a voza tuda? Pa valjda će da se reguliše to. Kako? Drumskim znacima. Biće tu postavljeno. Drumski znaci? Kako? I onda? Pa će da staneš pa. Voz neće da juri. Ima sve svoje propise. Ako isto vreme krenu voz i neki automobil? Pa neće da krenu. Neće da krenu. Kad spuštate sljedeći put rampu? Pa negde oko 14 prvi voz. Koliko voze prođe dnevno ovde? 10. 10 vozova. 10 danju i 10 noću. Pa tako. Hm? Tako, tako. Tako. Kako se zovete? Pejić se zove. Dobro, ja vam želim srećno u penziji, ali šta ćemo sa ovom trojicom? Pa ništa. Gube posao? Ne.